Okej, okay, čujemo se. Da, čujemo se, vidim ja na veometru. Dakle, gde smo stali? Nekoliko stvari. Dakle, jedna od stvari je da kasnimo, to jest ne kasnimo, nego kasnim ja sa predavanjima, ali to mi je uobičajeno, kad dođe kraj godine uvek je velika gužva oko koje čega, tako da onaj planirani bonus lecture nisam snimio, snimit ću za koji dan i ovako i onako će mali broj vas gledati to. Moramo da nastavimo sada sa PyLab-om, zato što se bliži drugi kolokvijum, to ćemo sada brzo završiti i onda prelazimo na GNU-Octave. Dakle, gde smo s PyLab-om? Šta je bilo prošli put? Gustina verovatnoće, naravno, pošto je random pseudo algoritam, različite slike dobijete, ja sam dobio malo drugačiju sliku nego ovu koja je embedded, actually, ona slika koju sam vam pokazao u predavanjima je bolja od ove, ali sad šta da radimo, to je tako. Dakle, videli ste kako se dobija gustina verovatnoće. E sad, naša sledeća tema je opet plotovanje. I sada moram da prođem prvo kroz jedan skript koji se nalazi u fajlu data.py. Međutim, da vidimo gde je taj data.py. Evo ga ovde. Data.py, ja ću sada da ga otvorim u editoru. Ok, to će biti jedna stavka. A onda šta još imamo ovde? Ovde mi treba, kako je, path, dobro, evo ga. Otvorim jedan terminal. I sad uradim cd na taj path, dakle will button, i to ću da prebacim desno, tako da možemo da pratimo šta se događa sa source-om i sa komandnom linijom. Dakle, ajde, mogu da mi se komentarišem i na source-u, nije neki naročiti problem. Dakle, ovo je .py, prema tome sve je highlightovano u skladu sa Pythonom i počinje sa from pylab import zvezdica. Kažem vam, taj pylab neki ljudi jako vole, na primjer ja, a ima ljudi koji ga jako ne vole sa u suštini dobrim argumentima da neće neko drugi vama da uređuje namespace. Međutim, za svakodnevne poslove gde svi manje više radimo iste stvari, meni je jako zgodno da mi je namespace već uređen na neki standardan način i da ja na bilo kojoj mašini na kojoj radim samo importujem PyLab i to je to. E sad, prva stvar koju uradimo jeste lean space, dakle degrees, stepene, definišem kao lean space, dakle linearni prostor, mislim, nije to linearni prostor u smislu matematike, nego to je jedan niz koji je linearno raspoređen. 0, 4 puta 360, dakle, bit će 4 puta 2 pi vaš range, i 4 puta 360 plus 1 je broj tačaka, tako da uhvatim i 0 i 4 puta 2 pi. Onda ću te stepene koji su meni bliski za razmišljanje da prebacim u radijane koji mi nisu bliski za razmišljanje. Čak i kad razmišljam u radijanima, ja razmišljam o pi, 2 pi ili tako dalje. Dakle, mislim, to pi mi je maltene jedinica mere u radijanima, jer je inače nepodesna mera za naše pojmove. I sad definišem jednu funkciju. A funkcija je e na minus omega t kroz 2 kroz pi, dakle to je kroz 2 pi zvezdice 0.5. Dakle, to je to. Mislim, u čemu je stvar? Ovo je otprilike nekakva eksponencijalna funkcija koja prigušuje ovo sa čime se množi, sinus omega 0t. Ta eksponencijalna funkcija je ujedno i anvelopa, obvojnica pozitivna, a minus od toga će da bude anvelopa negativna. Ok, to su samo neki podaci koji su mi potrebni za plotovanje. Naravno, vi ne znate predistoriju toga zato što to nije predavano za vašu generaciju, to je korišćeno kao primer prilikom plotovanja u GNU plotu. GNU plot je za sada izbačen iz ovog predmeta jer jednostavno ne možemo da stignemo da ispričamo sve, pa zbog toga, eto vam ga jedan primer. Dakle, u pitanju je prigušeni odziv, ništa drugo. I sada imam dat, to je jedna matrica koja sadrži podatke koji su degrees, pa onda omega t, pa f, to je vrednost funkcije, pa fp, pa onda fm, i to sve je transponovano. Dakle, da imam jednu matricu gde su mi ove navedeni nizovi zapravo kolone. That's okay. To sve deluje prilično logično. I onda to treba da zapišem na neki način. Mislim da do sada, ja nisam vama to pričao, to je kako ja da zapišem podatke, pa zapisivanje u fail ste videli. Međutim, to je posao, ja treba sada svaku vrstu da formatiram, upisujem u neki ASCII fail ili tako nešto. Međutim, u NumPy-u imate mogućnost da podatke koji su array objekti, a verovatno i nešto drugo, saveujete kao np.save, dakle u NumPy formatu. NumPy format je binarni format, numerički, i tako vrlo jednostavno možete da savenete pojedine objekte. Dakle, taj podatak, to će biti prilično lepo spakovano i, dakle, bit će efikasno korišćen prostor na disku, lako loadujete, lako saveujete. Čekajte da uradim još nešto. Ja imam i ovaj dat. Ovde saveujem dex, saveujem f, saveujem fp. Ajde da uradim još nešto ovde, da kažem np.save, ne znam kako mi to nije palo ranije na pamet,
i to neka bude dat.npy. Dakle, ja sada saveujem i dat. Aha, i šta ću da saveujem u dat.npy? Pa dat, ok. Međutim, taj dat, pretpostavite da hoćete malo da hakujete te podatke, a to vam je teško da radite u binarnom formatu, to možete da saveujete i u verziji save.txt. I u tom slučaju radite konverziju od binarnih podataka na ASCII, pa onda birate u koji format hoćete, .4, .6f ili šta god hoćete. Dakle, ovako se definiše format. Format je prilično ceoliko definisan, dakle možete da uzmete da pogledate kako se zadaje format, dakle ništa posebno. Ja ću sad uradim Ctrl Save, pošto sam to menjao. I šta je bilo? Znam da sam neke ranove pominjao tamo, primjer, je li tako? Da kažem sad ls minus lht. I šta kaže, koji je poslednji? A, ne, to je star. A, evo ga, prvi je dat. Da bi to bio poslednji, kažem ls minus lhtr. I evo ga, poslednji je dat.py. Dobro, sad vidite tačno i kada snimam. Ok, cute. I šta radimo sada? Sada je sledeća stvar da uradim Python. I to Python 3. Nadam se da nema nekakvih staropajtonskih konstrukcija. Čini mi se da nema na prvi pogled. I kaže dat. I to je dat.py, je li tako? Hop, hop, hop. Evo ga. Kaže, aha, ima dat slik.py, dat.py, ajmo da je dat.py. Ups. Sada program radi, dobro, ls. Pa, pardon, ajde pogledamo jedan ls minus lhtr, da vidimo sad šta je poslednje ispalo. Dakle, dat.py je napravio nove failove, to je deg.numpy, f.numpy, fp, dat.numpy i dat.txt. Pogledajte ove tekste, naravno tekste je efikasnijem formatu, efikasnije je spakovan, ima 56 kilobajta za razliku od ovog numpy-a koji je kao manji, koji je 57 kilobajta. Međutim, stvar je u tome što je fajl relativno mali, za veće fajlove se ta slika, šta je tekst, šta nije tekst, promeni. A s druge strane mogu ja ovde da promenim format da bude na 12 cifara, i onda uradim Ctrl-S. Naravno što tih 12 cifara znači, to je posebno pitanje. I ajde da ranujem ponovo, da vidimo šta će da bude. Ne, da ranujem ponovo, evo ga, ranujem ponovo. I da vidimo šta kaže lhtr. Ups, kao što vidite, povećanje broja cifara je povećalo na 112 kilobajta vaš fajl, kojom prilikom podatke ovaj dat.numpy drži u RAW formatu. Dakle, u onome sve što imate od podataka se nalazi tu. A ovaj gde ste prikazali veći broj cifara je sada postao veći. Ok, dobro. Ja mogu taj fajl čak i da vidim. Njega mogu da vidim samo polako. Dat.numpy, sam da im by modified da ih složim. Dat.txt, evo ga. Dakle, evo ga dat.txt. I pogledajte na što to liči, samo da uvećam. Pogledajte, dakle, ima dosta cifara, kao što vidite. Vidite kako je formatiran i to je hakabilno. Dakle, ja mogu sad uzmem da promenim neku cifru ovde, da kažem 6 tačka, ovo da je nije 0, nego da je 7. I onda ja mogu da to sejvnem i da dobijem pogrešan podatak koji sam ja namerno uneo. Ili da popravim pogrešan podatak koji je postojao ranije. Dakle, ovo može da se vidi. Za razliku od numpy fajlova koji su binarni i koji se mnogo teže hakuju. Ovo se hakuje pravo linijski. Ok, to je dat.txt. E sad sledeća stvar je šta ćemo da radimo sa tim. Aha, mislim da je u scenariju bilo nekoliko varijanti ranovanja tog programa. Run 1, dobro, more, to smo videli, less, nema potrebe da vidimo sad to. Ls zvezdiča sa tačka numpy, to smo videli. I druga varijanta je da pokrenemo to iz PyLab-a. Ajde da pokrenemo to iz ePythona 3, iz ePythona sa PyLab-om. Dakle, mogu da kažem ovako, ePython 3, pa onda blanko, pa dash dash PyLab. Ok. Dobro, pokrenuto. I kako se beše zvao fajl? Fajl se zvao dat. Mogu da kažem samo run, dat. I on me pita, sad verovatno će na drugi tab da me pita da li hoću dat ili dat slik. Ne, ja hoću samo dat. Važi. Gotovo, završeno. Dakle, završen je run programa, nikakvih problema nije bilo i naravno dobili biste potpuno istu stvar. Dakle, možemo da vidimo less dat tačka, tačka, tačka txt. Ups, less dat tačka, aha, očigledno less nije ovde. Dakle, less je u less je u komandnoj liniji, dakle ne može, neke stvari imate, recimo ls će da vam radi, ali less neće da vam radi. Ne znam, možda radi cat. Get iz, šta beše, dat.txt,
Evo ga. Dakle, konkatenacija radi. Dakle, neke komande jednostavno prolaze, napravljene su da prolaze kroz i Python shell, a neke ne. Dakle, no big deal. Potpuno očekivano, potpuno uobičajeno, ništa posebno nema. E sad, run 2 i 3, dakle, run dat.py, to sam već pokazao, mogli ste na drugi način to da ranujete, kako biste ranovali u idle. To je posebna priča. Kažete exec, on vam izvršava određeni file. Međutim, šta vam on izvršava? On vam izvršava tekst, kao da ste prekucali vi ručno. A to što ste prekucali ručno, to je, ej, čekajte, možda mogu i tako da vam pokažem. Dakle, kažemo ovako, open, i što je examples.py, dakle, mogu da kažem data.py, dakle, ovdje examples sum, da zapišem ja to, da promenim, da popravim. Dakle, open, i sad ću da kažem data.py, hop, pa onda kažem .read, to je metod. Hop. I evo vam ga ceo file. Dakle, pogledajte šta je taj file. Dakle, dobro, da li sam ja mogu to da isprintam? Mogao sam print i stavim to u zagradu sve. I kad to isprintate, dobijete source code. Dakle, mislim da vam je jasno. Dakle, ja sam učitao source code file na taj način. Dobro, neću sad da ga printujem, nego ću taj source code koji sam učitao da izvršim i kažem exec. I on je uradio istu stvar. Dakle, by the way, meni je očigledno jasno da mi je lakše da kažem run dat.py. Međutim, to recimo idle ne podržava i zbog toga morate da koristite ovo. Ovo je isto jedna konstrukcija koja je nova za Python 3. Ranije je postojalo exec file, to je ukinuto iz nekog razloga, verovatno bezbednostnog, međutim, ne znam detalje, tako da ovako i onako radim i Python i koristim run. E sad se postavlja pitanje, dobro, šta je to npsave, npsave.txt, dakle to su samo helpovi, to je samo da vam spomenem, np.save, kad postavim znak pitanja on mi da help. Isto tako ćemo da vidimo i šta se događa kad kažem save.txt, to je isto save, samo je u ASCII formatu, imate odgovarajuće priče vezane za to. Kako ide format i tako dalje i tako dalje. If file names.gz i može da se automatski zipuje. Dakle, imate čak i te dodatke, ali dobro, to je sad. Su sve detalji koje ćete vi kada budete nešto koristili moći da nađete. Dakle, to nema smisla pamtiti unapred. Ok, naravno, to možete da doloadujete, a loadujete se np.load. I onda kažete šta hoćete da loadujete. I sad ja mogu da kažem ovako, da mi je nekako promenljivo cet, ne, x sam napisao, da li ima neki x, dobro, nema se. X je jednako np.load i šta ću da kažem? Kažem deg.npy i to je to. I onda kažem šta je x i evo ga x. Dakle, ja sam sada loadovao iz fajla tu promenljivu x. To ste naravno mogli da loadujete u šta god hoćete, dakle, nije nikakav problem. Isto tako imate i load.txt, txt, ali to je nije deg.npy, nego je dat, nije dar, nego je dat, tačka, txt. Hop. I onda vidite šta je x i evo vidite, dakle to vam je x. Dakle, kažete x.nadim, ima dve dimenzije, x nije s nego x.shape. Dakle, jasno je da sam shape hteo da kažem. Evo, 1441 tačka, to je ono 4 puta 360 plus 1 i imate 5 kolona. Dakle, to je to. Dakle, na taj način lako možete da imate load i save koji su vrlo comfortable, kao što imate u MATLABu, Octave-u, koji je naša sledeća tema ili tako nečem. Ok, to je to. Dakle, sada to imamo. I sad, kada to sve imamo, sledeći korak je da napravimo nekakav plot. Kako ide plot? Dakle, ja bi se trebalo da loadujem sve te parametre. Ok, ja to mogu da uradim, ali ja mislim da sam ja to sada, što nije još uvek na vašem sajtu, prepakovao u jedan file koji se zove nekako, samo se ne mogu setiti tačno kako. Dakle, kad je to bilo? To, ako sam počeo da snimam ovde, to je negde ovde. Preambula nije, data.py, ne verujem da, i da li je to data.py? Ne, to je nešto ranijeg trenutka. Jupyter primer fitovanje dat slik, bit će da je to. Ne, nije. Dat slik je suviše stari file. Ne znam boga mi gde mi je to. Dakle, ništa. Uzet ćemo sada da napravimo to plotovanje, pa da vidimo kako ide cela stvar. Dakle, šta kaže plotovanje? Plotovanje kaže, gde mi je ovde? Ok. Hop, gde sam? Gde mi je i Python? Evo ga i Python. Ok. Ja, da li imam F? Imam.
Da li imam FP? Imam. Da li imam FM? Imam. Dobro, šta mi još treba? Deg mi treba, to smo videli, ili tako? Deg. Dobro, to je to. Dakle, šta je sledeći korak? Da uradim plotove. Plot. I tu neka ide plot, deg. Pa ću onda da plotnem F. I to će da bude F, vrednost funkcije u crvenoj boji. R. Hop. Da pojavi se. Dakle, vidite šta je, kako to izgleda. Dakle, to vam je ta prigušena sinusoida o kojoj je bilo priče. Ok, šta je sledeći korak? Sledeći korak je da plotujem FP na to u plavoj boji. Dobro. Ja sad mogu, ne tu, nego ovde, da se popnem i da kažem, aha, ja hoću da FP plotujem i to hoću da ne bude u crvenoj, nego u plavoj boji, da bude blue. Ok, to je to. I šta hoću još? Hoću da plotujem FM takođe u blue boji, je li tako? Jeste. Posla to. E, da vidimo kako izgleda slika. Evo je sličica. Dakle, to je to. Dakle, što smo tražili, to smo plotovali. Dakle, tako izgleda anvelope i prigušena sinusoida. Ok, super. E sad, treba na neki način da uzmete malo da doterate ose. Zašto da doterate ose? Zato što obično kad nešto plotujete sa stepenima, vam je vrlo nebliska podela na dekadna. 0, 200, zato što nije dekadna podela za stepene. Pa zbog toga treba da malo to reorderujemo, to je da napravimo da izgleda malo drugačije. Kako ćemo to da uradimo? Prvo ću da podesim x range. I onda ću da kažem da je x lim od 0 do 3 zvezdica 360. Naravno, mogu sam stavim blanko, ali nije od nekog značaja. On mi je vratio, naravno, koliko je to. I evo ga, dakle, ova podela je sasvim ok. Naravno, tikovi, dakle, ovo se zove, ne znam ja kako je podela, tiks se zove, pa one se na srpskom onda prevode kao tikovi. Dakle, ti tikovi, čekaj, ovo je nešto staro, je li tako? Jeste, da vam baš je stara slika. Dakle, to ću da reprevedem kad sredim onaj examples. Ok, okačit ćemo novu prezentaciju. Dobro, tiks treba da postavim, je li tako? E, gde ćemo da postavimo tiks? E, pogledajte, x tiks ćemo da stavimo na određena mesta. Ta mesta su 0, dobro, poslednja tačka je 360 zvezdica 4 plus 1, dakle to je onaj poslednji član koji će biti. Sledeća stvar je koliki će da budu koraci, koraci će, ukoliko, u 180 tačaka, to će da bude prilično, to je A range, ok, sve u redu. Dakle, nije lean space, nego sam stavio A range, pa onda je sve jasno šta je. Dakle, ovo 180 je korak po 180 stepeni, 360 plus zvezdica 4, to je to. Međutim, morate da dodate 1, zato što poslednji član ne ulazi u taj range. Ajde da vidimo sad prvo šta je to. Dakle, A range, nisam gledao šta je, A range od 0, pa onda 360 zvezdica 4 plus 1, evo ga, i onda ćemo to još da stavimo u 180 stepeni kao korak, je li tako? Evo ga, i tu imate jedan pristojan broj tiksova. Dakle, to su tiksovi. Dakle, vratio vam je array object. Sad ću te tiksove da spakujem u xtcs, hop, i ovde uzmem i zatvorim. I kada to zatvorim, šta kaže? tcks. Inače, u GNU plotu je sa tic, a ovde je tcks, zato što imate onaj jubilej spellinga u engleskoj i Americi se razlikuje, šta više, imate više različitih spellinga od kojih se svaki vodi kao ispravan. Dakle, 180, 360, dakle sve to imamo sreće. Ok, ok, da li mi se ovo dopada, ne dopada mi se? Sitna fora koja nije u scenariju, grid. I to ću da dodam grid, mogu da kažem ovde true. Možete da kažete i prazno, pa će bude... I vidite kako lepo sada na k puta pi vam prolazi sinusoida kroz nulu. Dakle, samo da ja zapišem to grid da vam dodam na scenarijo, dobro, to je to. Hoću li da doterujem y, šta mi ovde kaže? Nije doterivo y, vidite ovde na slici je doteran y, a u primjerima nije doteran y, ajde doteram y. Kažem y lim da bude od minus 1 do 1, dobro, to smo završili. I sad kad pogledate sliku, ona će da ima vrlo lepo sređen y, jeste, minus 1 do 1, to već sve lepša i lepša slika. E sad šta treba da dodamo? Treba da dodamo labele. Dakle, x label. I šta će da bude x label? Evo ga string ovde. To će da bude, neće bude x, nego će da bude omega t. I to će da bude u jedinici mere dek. Posle ćete da vidite kako se to piše u stepenima. To je to, to smo završili. I onda ćemo da kažemo y label.
I šta će bude y label, šta kaže scenario, f od omega t, dakle da će bude f od omega t, i ajde da nam ne bude suviše dosadno, da dodamo još i fp kao pozitivnu obvojnicu, a i fm kao negativnu obvojnicu, ne mora da piše od omega t, i to je to, tako, hop, i sad da vidimo kako izgleda sličica, evo sličica, dakle imate y osu labeled, imate x osu labeled, dakle ovo deluje već kao jedna pristojna slika koja vam prikazuje jedan odziv iz teorije električnih kola. Još treba da uradimo nešto, a to je da stavimo title, ili ima ovde title negde, samo da ne vidim ja ovde, nema title, dobro, nema title, dobro, ajte, neću stavim title, mogu ste staviti title, title neka bude prigušena sinusoida, evo ga, to je prigusena, e, nećemo da bude prigusena, nego moram da uzmem da sredim kako ide na ovoj mašini, to je Serbian Latin, evo ga ovako, priguše, evo ga, šeno, sinusoida, da me ne napadate, pošto redovno pišem bez tih naših znaka, hop, evo ga, da vidimo kako izgleda sličica sada, pa sličica izgleda sasvim solidno, tako, prigusena sinusoida, prigušena sinusoida, dobro, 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 e, sad možemo to da saveamo. Sad ću savenim tu sliku i ta slika će na kraju da završi u vašoj prezentaciji. I možete kažete ovako, save fig, još sad da se, da ja kucam to, evo me, save fig, i to će da bude dot slik, i kažem koji format, kažem .pdf, tamo nisam naveo nikakav format, dakle, samo da zapišem to. Kad kažete format, on u tom formatu snima, ne morate da specificirate, a default je PDF, tako da to nije ono mnogo pogrešilo. E sad da vidimo šta se, e, evo ga, dat slik. Kako nam izgleda dat slik? Pa dat slik izgleda odlično, dakle, gotovo da ne moram ništa da radim. Dakle, to je to. Ako hoćete da obrežete lepše ovu sliku, ili ružnije ovu sliku, možete da je savenete na drugi način, čekajte da savenem ja to na drugi način, kažem save slik, neće da bude dat slik, nego da bude dat slik povlaka 1, i onda ću da kažem bbox underscore inches jednako, i neko to bude tight. Ovo su stvari iz helpa, dakle to kad vam treba uzmete pa tražite, dakle ne morate to da znate na pamet naravno. I šta se događa ovde, ovde bi trebalo, evo ga, dat slik 1, i pogledajte, on je sad ovde bolje kropovan, dakle tightovano je border okolo, i ako uporedite dat slik i dat slik 1, dat slik 1, gde je ovde dat slik, ili ima dat slika, evo ga dat slik, a sad ćemo dat slik, i jednom ćemo da ugasimo, drugom ćemo da ugasimo, evo pogledajte u čemu je razlika. Dakle, pogledajte ovu prigušenu sinusoidu kako je kropovano, dakle nema prostora gore, nema prostora, nego je tightly cropped, dakle, ok, shvatili ste šta znači šta je to uradilo. Međutim, to se obično ne koristi samo za kropovanje, nego se koristi za to kad imate ovde mnogo teksta, pa taj tekst izbija izvan standardnog rama, i onda kažete da bude tight cropped, dakle, bbox inches da budu tight, i onda na taj način pokrijete, obuhvatite sve labels koje probijaju, ok? To je to. Gde mi sad scenario, da ne zaboravim još neku caku da vam pokažem, dakle, evo, pokazao sam vam sada i grid, dakle, dat slik.pdf, to je to, i ništa, mislim da je to fair enough, dakle, sad imamo sliku, ta slika će ova nova da završi u vašim predavanjima, to je ono što ste dobili. E, sad ide prava stvar. Dobro. Važi, da li treba nešto odviše, ne treba mi, ovo ću da ugasim, ovo ću da ugasim, i idemo sada na LaTeX estetiku. Dakle, ono što ste videli, to je da su ovde slova ružna. Nisu ružna slova, to su normalna slova, lepa slova, međutim, stvar je o tome da biste možda želeli da imate nešto što je LaTeX-like, naprimjer kvadratna funkcija koja izgleda ovako. To mislim da postoji kao gotov file negde ovde, i taj gotov file je TechPlot. Tako, verovatno je taj. Jeste, TechPlot. Mislim, ovo ja predajem jednom godišnje, pa onda zaboravim gde mi je od prošle godine ostalo, gde su fajlovi, kako su se zvali, zašto su se tako zvali, tako dalje. Ok, to je TechPlot. I sad, šta tu imate? Tu je ključ u ovome RC-u. Čekaj, da ja ubijem ovo. Close. I to će bude close all. Dakle, dakle, sve su ubijene slike. I sad ja mogu da uzmem, da iskopiram ovo sve. Dobra, pauza, 5 vam ne znači zaista ništa, 5 sekundi pauze. To je
stavljeno verovatno zbog neke interakcije, nekakve dinamike, koja sad više smeta nego što koristi. To je to. To je vaša funkcija. Ovo mi se baš ne dopada. Zašto mi se ne dopada? Pa ne dopada mi se zato što čekam kako izgleda slika u predavanjima. Gde su predavanja? Da, dakle, kao što vidite, pogledajte, od 0 do 1, od 0 do 1, dobro, dobro, dobro. Sada ćemo malo da doteramo tu sliku. Kako ćemo da doteramo tu sliku i da prokomentarišemo program? From PyLab import zvezdica, ok. Interaktivno on, baš me briga da bude interaktivno, no on ne treba. Close all, logično, ako mi je šta ostalo da to potamani. Linspace 01101, ok, 101 tačka od 0 do 1 uključuje to. Y jednako x dve zvezdice 2, po pepu se dve zvezdice ne odvajaju od, kao operator blankovima, pa ajde da ispoštujemo to. Onda kaže use tech true, dobro, family serif jeste. Dakle, to je taj rc, to je ono što sam vam spomenuo, čekaj da ovo malo blankiram ove jednake. Dakle, jedan ctrl s, dakle help rc, help od rc, to vam setuje parametre. Dakle, to je function in module, to je to, rc group, says the current RC parametre, dakle, baš onako zvuči. I sad, šta možete da podešavate? Dakle, cijela priča je ovdje. Dakle, tu ima jako puno raznoraznih podmogućnosti toga, prema tome koga interesuje da troši na ograničeno vreme, na to može da doteruje sliku. Ja samo ono osnovno koliko je da dobijete i ove pristojne slike. Kvadratne funkcije, ajde da tu kvadratnu funkciju ne plotujem na size 6,4, nego da plotujem na 4,4. Čisto lepše će da mi izgleda, tako ja očekujem. Plotnem x, y, ovdje ide blanko, ctrl s. I sad pazite ovo. X label je renderovan x. Ok, renderovano, zašto? Zato što ovdje često imate backslash nešto u latehu. I onda je jednostavnije da kad imate nekakav lateh kod, da stavite r ispred tog stringa. I onda na taj način as is taj string ide dalje, nema posebnih karaktera, on se ne analizira i ne zamenjuje se recimo backslash n sa new line, nego jednostavno tako kako ste napisali on ide dalje. Ono što nismo imali na prethodnoj slici jeste da kod ovog plota nismo setovali xlim od 0 do 1, čekaj ovako, 1, i nismo setovali ylim od 0 do 1, to je ono što sam hteo da uradim. I evo ih, x label, y label, evo ga tekst koji će da bude na x koordinati 0,5, na y koordinati 0,6 i to će biti r y jednako x na kvadrat, opet je renderovano, dakle to je taj to. I kaže save fig kvadrat, vbox inches jednako tight, dakle to je to, pauza nam više ne treba ni za šta, evo ga. I evo ga, vaš primjer je malko modifikovan. Dakle, sad ću da kažem run, kako se zove, techplot. Ranujem ja techplot.py i evo ga, techplot.py, da vidimo šta je techplot.py napravio u našem radnom direktoriju. Kvadrat, evo kvadrat, hop, klik, hop, dobro, evo kvadratna funkcija, ne zgleda to loše. Dakle, šta smo dobili? Dakle, dobili smo kvadratnu funkciju u kvadratu, ucrtanu, pogledajte, lettering je y, x, kao u latehu, computer modern font, dakle, sve je urađeno baš onako po pravilu. I evo ga y jednako x na kvadrat. Možda smo mogli da dodamo grid, da vidim da li mi se dopada grid. To ću da kažem ovako, grid. I to ću kažem true, ctrl s. Evo ga, sad ćemo da ranujemo to još jednom. Evo ga ran. Sad mi je jasno zašto volim i Python, zato što nemam muke oko exeka, rida i koje čega, samo ukucam ran i sve se vrlo interaktivno i lako završi. Gde je moja sličica? Sličice gdje si? Evo je sa gridom. Dakle, to je to. Sad naravno možete ta y, x jednako x na kvadrat da pomerate, da promašite grid ili tako nešto da uradite. Dakle, to su sve mogućnosti. Dakle, na ovaj način se sa LaTeX letteringom prave slike. Može da se očekuje ovako nešto na ispitu, da imate LaTeX lettering. Dakle, za LaTeX lettering vam je potrebno da ubacite tu preambulu koja obično izgleda ovako. Da koristite tech true i da bude type serif. Neću da koristim grid. Ja ovdje ovo komentarišem malo, tu uradim ctrl s, sad ću ovu sliku, kako to ja u praksi radim, to izgleda otprilike ovako, i onda sad ranujem ponovo techplot, i evo ga, dobili smo sliku. I sad tako vi menjate kod i podešavate, dok vam se na kraju ili ne smuči da doterujete sliku, ili niste zadovoljni, obično nikad niste zadovoljni kvalitetom slike, ali vam u jednom momentu dosadi i kažete ovo je dovoljno dobro, ide tako, i to je to, to je kraj. Dakle, dosta važna stvar kako se embeduje LaTeX u vaše slike. Dakle,
dosta dobra i dosta moćna stvar da ceo LaTeX možete da koristite u vašim slikama koristeći Python. To vam je povezivanje koje je karakteristično za free software. Šta kaže scenario dalje? Standardna preambula. E, ovako. To sam vam sada ubacio. Dakle, PyLab, LaTeX, standardna preambula. Zašto standardna i zašto preambula? Zato što to obično ubacujete i kopirate, da ne zaboravite, u početak vašeg dela koda gde ubacujete LaTeX lettering. Ja koristim ovo. Ja to koristim do tog nivoa detalja gde ja imam fajl koji se zove preambula.py gde se to nalazi. Dakle, šta je razlika ono što sam pokazao u odnosu na ono što sam pokazao u primjeru? Ovde je font size stavljen na 12. Može biti da je defaultna vrednost 12 ili 11, nešto tako. Međutim, to sam stavio sebi da ne zaboravim da podesim veličinu fonta ako mi treba iz nekog razloga da menjam. Dakle, čak i da je defaultna vrednost 12, nema veze, to ću da stavim da mi tu stoji, da me podsjeća šta, koji broj treba da promenim ako hoću da promenim veličinu slova. I druga stvar, koja čak se i ne preporučuje baš nešto mnogo, međutim ja je koristim, to je da u parametrima RCA dodate u preambulu za LaTeX use package amsmat, zato što ponekad koristim ozbiljnije jednačine u slikama, pa mi je onda zgodno da imam amsmat package, tako da mogu da kucam ono backslash text i koje je što drugo. Dakle, sve stvari koje su iz amsmata da ja mogu da importujem unutra. Dakle, to je ono što ja koristim, to će naravno biti na vašim računarima sada. Ja ću to da doteram, da vam updateujem prezentaciju i da vam updateujem primere. Tako da to će vam biti dostupno, ne morate da pamtite. To kažem, meni ovo stoji u rootu na svakom računaru na kome radim, zato što često to povlačim. E sad, ovo je preambula i nikad ne znam koja je koja. A ovo se zove preamble. Zašto? Zato što ima i from PyLab import zvezdica. Dakle, obično to stavim na sam početak, pa je ovo sa još from PyLab import zvezdica, dakle, proširena. Dakle, to je to. Na taj način se plotuje sa LaTeX letteringom. I ovo je za plotovanje dosta dobra i dosta moćna stvar. Ok, to je to. E sad imam još jedan primer. I to je još jedan primer, je linearna algebra i ide nulti deo. Nulti deo je, kažem, hoću da rešim sistem jednačina. Ovdje imam ja linearnu algebru kao primer. To su neki plotovi, diferencijalne načine nemaju veze sa ovim što će se predati ove godine, ali ću da vam ostavim. Dobro, ništa, nema se. Ok, ovi primjeri mislim da mi više neće biti potrebni, zato ću da otvorim ovde prezentaciju i da otvorim ovde moj ePython. I sad kaže ovako, hoću da rešim sistem x plus y je 3, x minus y je 1. Dakle, očigledno je da su 2 i 1 rešenja toga. I ajde da vidimo kako to ja mogu da rešim taj sistem jednačina. Jedan način je da napravim da je A matrica array od, pa sad uzmete i zadajete. Prvo 1, 2, ovde je octave koji je sledeća tema bolji za unošenje, dakle lakše se unosi. Dakle, 1 zapeta minus 1. Hop, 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 ok, to je to. Onda, da vidimo kakav je A, print od A. I to je matrica koju smo htjeli da unesemo, tako, 1, 1, 1, minus 1, dobro. B će da bude vektor rešenja, dakle to su 3 i 1, dakle B jednako array. Pa onda otvorite dvodimenzionalnu matricu, pa će da bude, ovo je kao jedno, kao dvodimenzionalno sam ovde definisao, dakle 3, ok, 3, pa će da bude druga vrsta u kojoj će da bude samo 1. To smo mogli poslije sa reshape-om da uradimo, međutim, pitanje šta je lakše. Dobro, i šta je B? Dakle, print od B, ako hoćete lepše da ga vidite, to je to, 3, 1, ok, to smo završili. E sad, imate već gotovu funkciju koja rešava sistem jednačina. Možete kažete da je x jednako solve od a zapeta b. Šta je x? 2, 1. Očigledno, sve u redu, to je to. Međutim, niste morali da radite tako. Dakle, možete da radite uredno i to je print x, ima da ne vidim neku naročitu mudrost. Ovo što sam napisao je bilo u Pythonu 2, ovo je Python 3. Evo kako to izgleda kada otprintate. E sad, šta ste mogli da radite? Ne morate da kažete, b ne mora da bude kao vektor, možete da ga date u bilo kojoj varijanti. Možete da kažete ovako, solve a, i sad ću taj b da ukucam ovde. I taj b će da bude array od, kako veše, 3, 1, 3, zapeta 1. To je jedna vrsta samo, je tako. Jesmo ovo zatvorili? Jesmo, ovo je višak zatvaranja, znači, bam.
Ne, nije. Nije. E vidite, ovo kad vam se desi, to znači da neka zagrada nije zatvorena. Evo sad sam je zatvorio. Dobro, to je to. I kako će da izgleda x? Pogledajte, x je dat u istom formatu, isti je rezultat, ali je dat u istom formatu kao da ste dali b vektor. Ako ste dali b vektor kao row vektor, dobijete rešenje kao row vektor. Ako ste dali b vektor kao column vektor, dobili ste column vektor rešenje. I to je to. Dakle, print od x, nikakva mudrost, je 2. Dakle, to je jedna od varijanti. Ok. Sad ovo što je sada sledeće pitanje je pitanje sa električnih merenja. Jer ako se sećate, kod električnih merenja smo imali fitovanje. I to fitovanje je naravno ovde već urađeno. Dakle, fitovanje krive, ja sad imam neku seriju rezultata i hoću da provučem kroz to po metodu najmanjih kvadrata najbolju pravu. I sad, ovo je mi help za normalnu raspodelu, dakle za slučajne brojeve po normalnoj raspodeli. Hajde da uradimo to, ran, dn, znak pitanja, dakle to je help koji naravno nećemo sad čitati. Dakle, možete da vidite sve kako, zašto, šta, kakvi su parametri, osobini itd. Dakle, da ne idemo sad u to. I imate drugu stvar, list squares, iz paketa linearne algebre. Dakle, linalg.lstsq, znak pitanja, i to se koristi na vašim laboratorijskim vežbama, koje vaša generacija praktično nije ni radila. Tako da ćete budete generacija pilota koja je na simulatoru naučila da leti, a nikad nije ušla u avion. Ali dobro, sa što radimo, život je takav i korona je takva. Dakle, evo ga, to je to. I sad, šta ćemo mi da uradimo? Prvo treba da formiramo sistem jednačina. Ajde ovako, da napravimo mi prvo gde su vrednosti za x. X će da budu vrednosti koje su lean space od 0 do 2 u 21 tački. Ok, tako imam 21 neki eksperimentalni rezultat, ili tako? I ono što bi teorijski trebalo da dobijem, to je da y jednako x pola. X kroz 2. Ok, to je to. Dakle, kako izgleda x? Očigledno. Kako izgleda y? Pola od toga, ili tako? Dobro. E, sad šta ćemo da uradimo? Sad, ja ću malo da zaprljam celu stvar. Dakle, ja ću... htio sam da... Dobro, nema veze. Ovo je bilo u 21. tački, a ideja mi je bila da bude u 201. Dakle, vidite šta sam pobrkao. Međutim, nema neke naročite veze. Dakle, ništa se neće promeniti zato što je funkcija linearna. Pa da li imamo u 201. tački ili u 21. tački, nikakve veze nema. Dakle, pošto je već tako, on ću ja sad da se popnem gore i da kažem da je xe ono što treba da bude. Lean space od 0, 21. tački, važi. A ye će da bude, evo ga ye, vidite koliko je zgodan ePython. Dakle, ja sad interaktivno se popnem gore i koristim staru komandu. X je kroz 2, koje happened to be zbog moje greške isto što i x. I sad ću da dodam plus randn od koliko ima tačaka, nije prošao plus, evo ga plus, randn, jesam je to, dobro, isključio sam ovaj pad, pošto na laptopu sve ovo snima, randn od 21, je li tako, zvezdica 0.1. Ok, to je to. I sad, šta je ovaj dodatak? Ovaj dodatak mi je greška merenja. Dakle, hajde da vidimo otprilike kako to izgleda. Hajde ovako, da kažem plot od x zapeta y. Ok. I da vidim kako to izgleda. Gde je sličica? Da li ima sličica? Nema sličica. Dobro. Show. Evo sličica. Šta nisam uradio? Nisam uradio close all. Dakle, ajde da uradimo to. Close all. Ok. I sad da uradimo plot. Ok. I uradimo show. Ovo se... Ovo se zaglavio nešto, pošto sam ja nešto malo izgleda preambiciozno. Aha, nije se zaglavio. Pogledajte šta je. Ostao mi je rc. Ostali su mi parametri stari za LaTeX, pa onda izgleda fancy slika, mnogo više fancy nego što sam mislio da će da bude. To, nema veze, ništa strašno. Ok, i sad sledeća stvar je, hoću da plotnem, dakle, ovo je teorija, i ja hoću da plotujem, gde mi je ovdje onaj plot prvi? Samo sekund. XE, YE, i to neka budu, samo da vidim šta mi je u finalnom
izdanju, nismo ovo htjeli, u finalnom izdanju je to u tačkama koje su crvene. Ok, dakle, dobro. To ću onda da kažem u red dots. Dakle, red dots. To je to. Hvala. Evo ga. I da vidimo kako izgleda cijela stvar. Evo ga. Dakle, vidite kakvi su eksperimentalni rezultati. Oni malko resemble, što bi se reklo, vašu pravu teorijsku. Međutim, nije baš to. Dakle, ima superponirano slučajnu komponentu. Dobro. I sad ja hoću da te zapravljene rezultate fitujem i da vidim koliko taj fit sa mojom teorijom se slaže. Hajde da vidimo kako će da ide fitovanje. Dakle, da bih uradio fitovanje, ja moram prvo da napravim onu matricu koju sam izvodio na električnim merenjima, gde ću da vam stavim x-ove i jedinice. Ja bih sad to pisao po tabli, ali sad je specifičan je vid nastave, tako da, evo ga. Dakle, a će da bude jednako array od xe, dakle, to su ovi eksperimentalni rezultati SDR, i onda će da bude once od len od xe. Ok? To je to. Jedinice, dobro, dobro, dobro. To je dva puta, pa zatvorim to. Pa onda zatvorim to i to treba da se transponuje. To je to. To A. Vidite kako izgleda matrica. Dakle, potpuno se uklapa u ono što sam izvodio na prvim časovima iz električnih merenja. Onda, šta je y, ne treba ništa da radim s njim. I sad ću da rešim to u linear least squares sense. Dakle, kažem da je t jednako linalg tačka lst sq od a, pa će biti y e kao right hand side vector. I nova stvar koja mora da se kaže sada, ne mora da se kaže, ajde neću da kažem, condition number da se ne petlja, evo, on će da vam kaže da to treba da kažete, zato što će u buduće to morati da se menja, menjuje nešto i tako dalje. Dakle, da ne ulazim sada u te stvari, dakle, ako hoćete po starom, onda je redcond jednako minus 1 ili po novom, ne, ili obrnuto, nije od značaja. Dakle, da ne biste imali taj warning, vi uzmete i kažete da je rcond jednako nam. I sad smo dobili to. E sad, šta mi taj t? Taj t vam je linear least square solution, međutim, nije samo to. Imate u tom paketu više stvari. Imate i ostatke i koje šta drugo. I sad, koliki je taj t? Dakle, print od t je ovako nešto. Dakle, imate array, pa onda imate 2, pa onda imate array. Aha, šta je tu šta? Dakle, ovako. Koji je taj type? Type od t. To je t od temporary je tuple. Dobro. Koliki je len od t? 4. Aha, dobro. Dakle, imate 4 elementa u tom. Ono što mene interesuje jeste t od 0. T od 0. Dakle, prvo, to mi nosi podatke o a i o b. Dakle, a ono, ax plus b. Dakle, pogledajte. Offset vam je skoro 0, a skoro jedna polovina vam je ovaj array. Ok, to je to. Važi. E sad, ja ću da kažem da mi je a jednako, dakle, fitujem na ax plus b. T od 0, ali hoću nulti član. T od 0, 0. Ok, to smo završili. A b će da bude jednako t od 0, pa će da bude prvi član, odnosno drugi član. Indeks je 1. To je to. E, sad sledeća stvar je da uzmem i da uradim fit. Dakle, kako ću da uradim fit? Sad ću da kažem ovako, y fit, ono sam već isplotovao što je trebalo, mi je jednako a zvezdica x plus b. Dakle, broj tačaka nije važan, zato što je funkcija linearna, pa su mi dve tačke dovoljne da provučem pravu, on linearno fituje između. Tako da to što sam stavio 21 tačku umjesto 201 za x i za y nije ni od kakvog značaja u ovom slučaju, zato što je funkcija linearna. Dakle, to je to. I sad sam dobio fitovanu krivu. I sad treba tu fitovanu krivu da prikažem u nekoj boji, to je magenta. Tako, dodam na sliku to, plot, i to ću da plotujem x, pa ću onda da plotujem y fit uz to, pa će to da bude u boji magenta. Ok, magenta, hop. I da vidimo kako izgleda naša slika. Naša slika, verujem da će, evo ga, pogledajte kako to lepo izgleda. Dakle, plava je ono što smo teorijski očekivali.
magenta i ono što smo fitovanjem dobili, eksperimentalni rezultati koji su dobijeni simulacijom, odnosno sa generatorom slučajnih brojeva, su crvene tačke. I to je to. Što možemo ovde još da uradimo? Mogli bismo možda da menjamo x range, mogli bismo da menjamo y range, ali ajde sad malo to samo da dotaramo. Da kažemo ovako, xlim, ne xlim, nego xlabel, to je renderovan teh, dpr, i ovdje ću da kažem x, pardon, dolar mora, zatvorim, evo ga, x se pojavio. Onda ću da kažem da je ylabel, pardon, renderovan, dolar, y, dolar, hop, to je to, i stavit ću title, i taj title neka bude fitovanje, najmanji kvadrati, evo ga, recimo tako neki da bude deskriptivan naslov, evo ga, je li prošlo? Jeste, fitovanje krive najmanji kvadrati. I sad to treba da sejvnem, i kako ćemo to da sejvnem, kako se zove slika, samo da imamo, da se zove vjerojatno fitovanje ili tako nešto, fitovanje, ne? Ovo je staro fitovanje, sad ćemo da uništimo tu sliku i da stavimo novu sliku, i ta nova slika će da ima manji lettering, ali obitelj, dakle, zato što nisam to podešavao, i sad ću da kažem ovako, save fig, ne, neka se zove fit, ok, pa neka bude fit.pdf, zatvorim, pa onda pbox inches jednako tight. Dakle, ovo je totalno dosadno, kod učite strani jezik, dakle, ništa posebno, šta sve bude? Save fig, fit.pbox inches jednako tight. Aha, nema pf, nego ima pdf, važi. Ok, gotovo, prošlo. E sad bi trebalo da se tu negde pojavio fit. Evo ga, pojavio se fit. Evo ga. Fitovanje krive, najmanji kvadrati i evo kako cijela stvar izgleda. Možda sam mogao da uradim još nešto, možda sam mogao da dodam i grid. Dakle, grid, danas mi baš onako ide od grida. Ok, evo ga jedan grid. Pa onda ponovo uradim save fig. Nisam da čekam neko, ne grid, nego uvodim save fig, evo ga save fig, evo. Evo sad i sa gridom. Dakle, evo kako je nacifrena sličica i sad ste dobili jednu šarenu sliku. Šta smo ovde prošli? Linearnu algebru, metod najmanjih kvadrata i direktno primenjeno, vidite da je to direktno uprogramirano već u Pythonu. Dakle, promenit ću vaš fail sa primjerima tako da i ovaj primjer bude uključen i da ova kriva, i da ova slika bude uključena u vaše primjere koji su vam dostupni na ispitu. Ok, šta imamo dalje? Ovo je otprilike bio kraj. E, Jupyter. Šta je to? To je notebook okruženje koje, ja mislim, ne mogu da tvrdim, pošto nisam koristio taj program, makar ga nisam ozbiljno koristio, samo sam ga 2-3 puta pokrenuo negde u Americi, a on se promenio od tog doba mnogo. To je matematika. Oni su izmislili to, ja mislim, notebook okruženje. Dakle, da vi ubacujete i tekst i vaše jednačine i slike u jedno okruženje. To je dosta dobro za dokumentovanje rezultata i za ovo moje pisanje po papirima koje redovno gubim. Dakle, zgodno bi bilo da jednom promenim navike i da počnem da koristim nešto nalik na Jupyter. Nastoje iz ePythona, a ePython je ovo što ste do sada videli, i to je napravljena verzija da bude language agnostic, da bude za različite jezike. Radi i sa Pythonom, i sa Julia, i sa Sage, i sa šta god hoćete. Dakle, ima, mislim, više od 40 sa R-om, dakle, više od 40 jezika podržava. On pokrene web server i sve se radi kroz browser, pa je zato popularni za cloud applications. Ovde vam je link na Jupyter site gde imate informacije o tome. Relativno je nov projekat, još uvek nije kompletan u repozitoriju, ima nešto sa pipom, možete, morate da instalirate. Ovde vam je priča oko tog projekta na Wikipediji, dakle, Jupyter, ja sam volao da ga izgovaram pogrešno Jupyter, zato što je ovo pi od Pythona, međutim, oni ga kao Jupyter izgovaraju. I sretat ćete se još na drugim predmetima sa ovim, ja čak mislim da električno merenje prebacim na Jupyter. E sad, zašto je to tako? Ja ću vam samo pokazati primjer, izađem iz ovog ePythona. I pošto sam izašao, sada ću samo da vam kažem Jupyter. Ovaka notebook. Upa, prođe mi čas. Znate koja ambicija je bila? Potpuno drugačija, da završim još jedno 30 novih stvari. Evo ga, sad imam pokrenuo server i sad on će da bootuje, da pokrene i Firefox. Međutim, to se treba sačekati samo sekund. Ne sad, evo ga, to je to.
I tu smo. I sad ima ovde šta smo radili, gde smo radili u vašem tekućem direktorijumu. Međutim, ja ću sad da napravim nju i šta će da bude? Ja ovde šta imam od jezika, Julia, Python, Sage i Python, da kažemo Python 3. I ovde mi je otvoren Python 3. On otvara notebook. I ovde sad ima ponekad problema, treba da startuje kernel. Evo ga, kernel je ready, znači sve u redu. Kažem da je A jednako 3. Onda mogu da kažem da je B jednako 2 i da je C jednako 7. Nema se. To je to. I sad kako to pošaljete sa Ctrl Enter? Dakle, kad pošaljete sa Ctrl Enter, to se izvrši. I to bi trebalo da je izvršeno sada. Onda dodamo novu ćeliju i u toj novoj ćeliji možemo da kažemo A plus B, na primjer. Mogu da odvojim ovako i on kaže odgovor 5, pošto traži odgovor. Ili hoću C kroz, nisam otvorio novu ćeliju, evo otvorim novu ćeliju, mogu da kažem C kroz šta, nisam kucao, šta je tako, C kroz A, to sam sve jedno, to je to, to je rezultat. To naravno možete da sejvnete i to ćemo da sejvnemo u tekući direktorijum i možete da restartujete, da izvršite sve, dakle, možete da ubacujete i tekst ćelije, dakle, niz stvari može da se radi sa tim. Dosta je zgodno. Šta se ovaj ne buni za save? Ja sam već probio termin, a ovaj neće da uradi save. Aha, već ga je savenuo pod default imenom, dakle, može da se radi save as. Pa, kako hoćete da se zove, zove se proba. Aga, proba Jupiter, Aga, proba Jupitera, to je to, i to biste mogli da vidite da postoji pod tim imenom. Dakle, to je to. Naravno, možete da ubacujete i tekst ćelije, na primjer ovde gore, kažete insert, i onda kaže insert cell dopa, evo ga, to će, a, da, tu može da se menja i tip ćelije, i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Dakle, možete da ubacujete i tekst ćelije, i, dakle, da ne otvaram sada tu temu. Ovo ću da obrišem ovu ćeliju, dakle, jasno, dakle, to je to. Dakle, ovo je nešto u čemu ću možda da vam radim Julia, u čemu ću možda da vam radim Sage, dosta je zgodno i koristit ćete i na drugim predmetima, dakle, nije loše okruženje. Ovo je bio samo maksimalno kratak uvod, i samo, cell type, evo ga, cell type, markdown. Dakle, nije tekst, nego je markdown. Vidite o čemu sam razmišljao dok sam pričao. Dakle, ovo je samo tekst. Dakle, to je to. I sad ja mogu to da sejvnem nazad. I to je to. Pogledajte. Gotovo. Dakle, to je to. I, kažem, vratit ćemo se još na ovo. Dakle, ovim smo završili Python. I nemam neke posebne stvari više da vam pričam, dakle sad smo kompletno spremni za drugi kolokvijum. Dakle, drugi kolokvijum će da stane ovde, Jupiter vam neću naravno davati na drugom kolokvijumu, ovo je samo bio kratak uvod da vidite šta nam sledi i u kom okruženju ćemo možda nastaviti da radimo dalje. Ok, to je bilo ovo za ovaj čas, Python je konačno završen. Ok, stop.